i oca će da pošalje advokate, deca ti plaču. Marina žestoko zaratila sa Alex, Mića se umešao, obe će pravdu tražiti na sudu. Mislim da je malo ponelo to što je vođa, ali opet večeras dobija drugu šansu. Moje mišljenje je da ste pogrešili, jer ste se snašli. Ružno je ovo što ste uradili Sanji, dobro je možda za reality, ali nije lepo, rekao je Lil, napuši se prvo kur, a, ali se pre toga prvo se okupaj. Jebo vam Mića majku usta, iću ti i majku i oca i sve. Marš tamo kur, etino jedna, vodrao se Mića. Vi ste bili prvi koji ste rekli Sanji da se ja kupam svaki dan, a da se ono desilo jednom, gdje dodala je Dijana. Sram da te bilo, matorike, skočila je Sanja. Kristijan Golubović je opisao ovaj sklop ličnosti kao što je Aleksandra, rekla je Marina, sram te bilo, vređaš me, rekla je Alex, tvoja majka te se stidi, rekla je Marina, i tvoja deca tebe. Mama se blamira na televiziji, deca plaču, rekla je Alex, i Dejane, jadan ti sa ovakvom ženom. Ovo je dno dna. Drala se Marina, ova žena je pričala sa Veljkom. Matora žena se bavi time gdje sam ja bila i sa kim sam ja šta radila, rekla je Alex, znam da si ti prgava na jeziku, kao što je Marina. Ne opravdavam ni tebe ni Marinu, ali nisam ustala da kažem, sram te bilo Marina. Bolje je da se ovo desilo, pa ko hoće, neka kaže Marini šta hoće, rekla je Matora.